protiv ovih Huskarla. mislim da neće doći. Ovaj game će biti brzo gotovo. Minimalna opcija 1080p, šta hoćeš da kažeš da nemam bolju opciju od 1080p, šta? Čekaj, hoćeš da kažeš da ti nećeš da gledaš na najboljoj mogućoj kvalitetu. Ja uopšte ne znam Aro, kako to da... Aro igra na mobilnom internetu. Da, ne znam kako da podesim to, izvini, nisam uopšte znao da se to tako dešava, ja sam mislio to automatski. Ajde. Sad ćemo imamo, znači... Imamo game, Victor. Okej, dobro. Jebi ga, Haro, izvini. Veoma mi je žao. Nisam znao da je to moguće da to bude minimalna opcija, mislim to Twitch namešta. Mora da to može u ovom OBS-u smrdljivom da se namesti. Ali malo ću teže to namesti sad i istovremeno gledati. Na ovoj mapi nema vanjski ovih svinja, jel? Svinje su kao i na areni. Sve unutra. Doduše kad kažem svinje, mislim slonovi. Ali... Sad ću im. Ovdje su Kokitoni, ima Mongole. A na njegovom poketu su Sloveni. I interesantno, Goti su na, kako se zove, flanku. Znači, Goti su na flanku. Dobro. A onda imamo Gote na Vikinge. Vikinzi? Ja sam očekivao da će Vikinzi biti u poketu. Mada nije toliko bitno iz razloga što realno svi su bezbedni iza zidova ove arene. Da, očekivano. Ovaj poket... Od Vikinga na ovoj mapi, ali imamo Špance. Sad vidim da mogu igrati, ne znam zašto ne. Da, imamo Špance u poketu, ovamo imamo Portugalce u flanku, ali iskreno, ja mislim da to nije toliko bitno, mislim ono, ipak je ovo arena, svi su... Bolje je raspored ovo ovako, da Špance ubaci u poket, jer Španci na flanku realno nemaju puno alata da se mrane od rane agresije, može ovaj staviti jedan castle kao obrambeni, i konkvistadore iće ovako, mu ostaje opcija kad je u poketu da ide odmah stable unite i bez toga. Inače i Makarona je bacio pare na sirotinju, ne znam da li iko primetio. Makarona je kriminal. Makarona je Anvilov doušnik. On je kriminal, on je sa boga mi punje čovjek para, on nas izgleda prati u... Neviđen. Silent watcher, što kažu. Ove zidove valja izbrisati, bukvalno zaklanjaju sve živo. Dobro, ovo će biti malo polaganiji raspored, kako bi rekao, arena po arena. Ja zboga mi, ja to nema šta da komentarišem, bukvalno, znači ovo je gura jelenove, možemo da vidimo izbliza kako gura jelenove. Ljubičasti radi nekakav pregradni zid i stavio je Milo, neće ići vodu, on je Mongol. Bratovi, Ljubičasti se jako plaši ovih napada preko vode, ne znam ništa, ne znam zašto pravi ovaj zid uopšte. Čemu to? Pa zato što možda luti šta bi moglo doći prema njemu. Čovjek gleda u budućnost daleko, a možda samo voli da gradi zidove. Mislim, vidi koje su civilizacije. Nasuprot, on se mora se čuvati. Ja želim da vidim kako se Huskarli tuku sa longboatima. Da li Huskarli imaju bonus na brodove? A imaju na archere, ali da li imaju na brodove? Opet, imaju visok piersar. Huskarli dok ovi izršetaju ovi... Nego oni imaju bonus attack protiv archera, to sam teo da kažem. I sad me zanima da li imaju bonus attack protiv brodova. A ne, možda oboje. Može, što ne bi moglo. Ko ti brani da imaju
da imaju oba. Mislim, ono, Spearmeni imaju bonusa tek protiv brodova, pa ti vidi. Pa onda ima sve šta je, šta nije range. Meli. Pa ne znam, će vidimo. Sad su razlike, vjerojatno neki imaju malo više, neki malo manje, ali... Da. Bukvalno nisam siguran od čega to uopšte zavisi, ja mislim da su to samo developeri odlučili da je tako balansirano i A kako, nisu... evo, je li ti ima logike da probuši strela, može probuši gumeni šamat, ali drveni ne može. Koliko ti A znaš kakvi su ovi mač, boga čamci? mi, a mač, boga mi, ili koplje, kad zabije se, znači, između dve daske i ono malo okrene, onako da prcne, I onda procuri uđe to. voda, je. Procuri to na brzinu, tako da čuvajte svoje čamce, brodove, od svega špitastog šta vidite. A čekaj, stani, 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 stani. Da, koplje može, koplje je špicasto i može, a strela nije špicasta. Je, ali tijela nema puno, nema toliko forte, pa što to, tu dasku probije, nego se sam zabije, da. Eto vam, to vam je nova teorija od Getafixa. A nije teorija zavere. Čabres je, ako me dobro sećanje služi, igrao suprotno od tebe pitlje, igrao je na Anvilu B, tako da budi srećan, dobit ćeš pare. Zeleni The Fast Castle, Blacksmith Market, Kako ja vidim, klasika. pitlje je jedini koji je igrao na korpu, svi ostali su igrali na Anvilu. Tako da ono, vidjet ćemo, pitlja. Viking ima dok. Viking ima Znači on dok. ide dok market i koji mu je drugi building blacksmith. Ok. Vrlo, Portugalac. vrlo očekivana stvar. Zeleni inače je već krenuo u Castle Age. To je jedan... Ne, nije krenuo u Castle... Ne, jeste. Ne znam više ništa pričam. Jeste krenuo u Castle Age. Boga mi i to A je jako li je rano. ili nije? Pa šta si nesiguran ko kurat u sladoled? Ma krenuo je. A Malo je... spavam ovde okolo, moram ti priznati. Ali vidi, Stari oni moj. baš rano kreću u Castle Age. On je krenuo u... Tipa 11.30, ja u životu nisam vidio 11.30 kretanje. U stvari jesam, lažem. Okej. U 11.30, pa sad je 1 sat na ja. Da, matori, znači, poprilično rano stiže. Da, dobro. Evo, ja sam se pitao samo kad će plavi dodat doku, on bi to trebao dodat kao Dobro, Portugalac, evo sad dodaje očekivano. dva doka. Odmah dodaje dva, da ne bi bilo zabune, ima dovoljno ljudi na drvetu i dodat će još vjerojatno Dobro, kojeg na zlato. ima Tako da logike, upravo to i radi. trebalo mu je drveta ranije. Mislim, nema razloga da se dodaje ranije dok, s obzirom da ova arena nema uopšte ribe. Da, nema ribe. A zato fish Ali trapovi ono, u rade. slučaju nekakve obrane. Ne znam, će vidimo. Trenutno se ne Fiš dešava repovi apsolutno ništa. trebaju malo ipak dok se isplati. Isplate, ali ti platiš 75 vuda brod i fiš trepe 100 vuda. Da znaš to. Nema, znam, skupaju tri lepe, mislim skuplje nego farma, zato se farme prave, a ne fish trapovi. Da, to je za late game. Dosta ljubičasti sa Mongolima ide dosta na kamen. Dobro, Doduše zna se idemo šta na Mongoli kamenu rade. ono. Da. Jedan Doduše na zabušava, kamenu vidi mu ga. je jedan moj predradnik nekakav ovo ono. Mislim, ono, zna se šta Ovo Mongoli rade s kamenom. će biti zanimljiva partija. Evo, koliko Mongol ima tog kamena? Pa, nema ga. Mislim, Svjetlo krenuo je plavi pravi... je ušao u kasu. Istražuje odmah fletching i počinje praviti longboard. Da vidimo Da, šta mu radi njegov pokret. Mongol je odmah kliknuo castle, odmah pravi castle. Bukvalno čim je ušao u Castle Age, krenuo je pravi castle. Nego, Mangudaji su mnogo jaki na kopnu, ali kakvi su na vodi protiv, jel te, ovih vikinških longboata, nešto mi se čini da bi bilo zajebano. Ja isto Mislim, mislim. ne znam da li imaju Zeleni će bonus. bumat, ja sam očekivao od zelenog stable. Da nekako ide zajedno sa ovim
longovima, znaš, pa da naprave pritisak, ali vidim da ovaj dodaje drugi i treći PC, tako da on neće ići u vojsku. To je interesantan put. Dobro, mislim, ko bi ga znao šta će se desiti ovdje. A ovaj pravi Caravelle, Portugalac. Da, ova mapa je jako čudna iz razloga što čovjek ne može da shvati ni da li treba da pravi water unite ili land unite najbolje. Što ma water kao... unite, to ti čim ćeš drugim kontrolirati mapu. Mada, to je veliki rizik. Ako ideš land unit, možeš popiti jedan demo shot i ode sve pravo. Boga mi, ti demo shotovi su jako, jako zajebana stvar. God pravi castle, interesantno. Interesantno, to vrlo očekivano. Da, da, da. Vrlo očekivano da će goti da prave zamak, jer šta bi drugo goti radili nego išli na ove ludake. Da, god će se tu obraniti od velonga, ne vidim način. Možda nekakav siđ da se doda, ali i to isto pitanje. Mislim, skorpioni, longboti, ne. Nima castle, nema nikakve vojske, tu nema ulaska. Caravelle se sad kreću prema... Boga mi, 9 Caravella nije malo. Da, i... Ljubičasti napravio dobru odluku, osim što je napravio ovaj tor za ribu, to je vjerojatno hranilište za ribu, ovaj figo kaslu. On pravi još kameni zidova, on ih tera da prođu do kasla, on bukvalno pravi tako da niko ne može da ode nigde drugo nego do kasla, da moraju tu da prođu. To nije čak ni loše, sviđa mi se kako to volo. Ono, valjda dobro, valjda može. Vidimo šta će ovi da, brodovi... Ne znam, ja brodovi... mislim da će Španac će samo bumat. I samo će u jednom momentu izleti sa ono, hrpom paladina. Njega nećemo gledat u igri neko vrijeme. Dobro, ako vas je zanimalo ko pobeđuje Knightovi ili Caravelle, čini mi se da smo saznali to. Masa je krenuo na ove Knightove, ali ja baš mislim da se to grno zezno. A nek šta, pa vidiš razliku u villagerima između mase i ovog zelenog. Ih. Tu se zajeba, on je treba buma. Brate, zeleni uvek bumuje ko lud, on je najveći boomer igde. Ja mislim, on to dobro jako radi i, ovaj, i u pravom momentu prestane bumat, što je isto bitno što osjeti igru. A što se tiče žutog, žuti bi mogao sad najebat jer će mu doći ovi longbooti. Vidit će da... sad svjetlo plavi da ovo ima crveni kasli, tako će idu svi na žutog. Na žuti nema ništa. Ja bih rekao... On tek sad radi... Danvil ovdje mnogo bolje zna šta radi nego... nego korpa. Ne, ovo korpa? Sad... žuti će biti... Evo, čak mu šalju kamen. Ovi iz korpe koda nisu ni igrali nikad ovu arenu, majke mi. Da, gradi on castle. Gradi ga čak i na... pa najlošoj poziciji, zaštitit ćemo ovo zlato. Ali, pitanje je sad... Neće moći da izađe iz baze, nema nikakvu vojsku. Krenuo je da pravi Knightove, to ništa ne radi protiv ovoga. Nemam pojma, jako, dobro, jako loše. Dobro, ovo je sad samo pitanje vremena. Znači, on se sad mora kupiti dovoljno vremena da mu neko dođe očistiti to. Ko? Znači, ne zaboravimo Got i dalje. Pa Got. Pa šta radi Got? Ništa nema bukvalno. Znači, ima dodaje zamak i to je drugi kasl iz nekog razloga. Znači, oni svi bumuju, ništa ne rade. A Mangudajci... Mangudaja imamo 2, 4, 5 komada, mršavo. Slabo. Da, da, pošalje, znači nema tu sad jako puno vojske. Ali on će morati tu svu ekonomiju prebaciti prema nazad. Sviđa ovaj Blacksmith će pasti po ništa, longbowti. Svjetlo plavi dodaje Siege Workshop kod žutog u bazi, mislim da će žuti uskoro da bude očišćen. A nikomu neće doći u pomoć zato što niko ne radi ništa praktično. Ove Caravelle, ovo je pravi power play. Znači, Caravelle i longboti
Evo još jedan castle. Aha, još jedan zamak. Pokušaj možda da se osiguraju ove resurse, taj castle ne može biti dalje smješten nego što je. Dobro mu je mjesto. Pitanje je sad. Da, dobro mu je. Nego na ovoj mapi je jako zeznuto probiti se dalje od ove vode kad imaš samo brodove. Da vidimo military razlog. Znači Ultra 32. Isto koliko i svjetlo plavi. Mingu Dai Li, 32 jedinice, znači 32 broda ima. To je 60 brodova. 64 da, broda ima. A vidi svako koji su, koliko su slabašni brodovi kod brojevi kod ostalih. Baš ono. Nego šta radi što zeleni? Se tiče villagera kod zeleni, on već ima 85 villagera i on sad researcha. Da, skoro u impu, skoro u Imperial Age. On sad researcha Kreening iz nekog razloga. Kažem, znači, skoro u Imperial Age-u planira da ide, da krene da masuje žestoko mnogo brodova. Evo on već, radi treći ali dom. On isto ide vodu. Zeleni, nepotrebno. Zeleni je već pokazao da zna odlično što radi, znači on je uleteo u Imp u Narabi i rasturio sve živo, znači, sad očekujemo njega mnogo stvari. Da kaže, Steph Sinatra, Zuma in stižu CG. CG su CG, neke galije. Vjerovatno. GG Canon, Canon galion. 5 minuta. Pretpostavljam. Pa najvjerojatnije da Gunpowder sravnit će sve baze sa zemljom, ima dovoljno vojske na terenu. Da, bukvalno mogu da ih bombarduju Canon galionima. Iskreno nešto sumnjam u šanse Korpe da išta uradi. Mango da i padaju. Mislim, a nemaju, ma mislim oni igraju kao da je to, kao da ovo nije vodena mapa, eto tako oni igraju. Ovo bi možda radilo sve na pravoj areni, ali na pravoj areni nisu brodovi, a brodovi su overpowered očigledno, znači nema ništa nema šanse protiv broda. Vidio, jebote koliko... A tu, Swamp Arena, tu je, tu se da, znam, brodovi rade. Nego, vidi koliko karavela ima plavi, znači 17 na jednoj strani. 41 ukupno. 24 na drugo, da, normalno, znači to... Oni sad mogu ladno uzeti relike, otići u Imp, završiti partiju. Čak ne moraju ni uzeti relike, ovi ne mogu mrdniti iz baze. Pa pazi, većinom su u Impu. Da, meni je po meni ovo sad od Corp tima misplay. Kompletno su pročitali krivo igru, jeda sad crveni, gledam njegov broj villagera, ima 93 villagera, ide u Imp. Researcha armor za pješadiju i ono, sve je očekivano nekako od Gota, ali ja bih rekao trena. Oni su pogrešno odigrali ovu mapu skroz, pogrešne unite su pravili, ali ne znam što rade, brate. Bumuju, ali će i dalje sporije doći do Imperial Age-a nego suprotni tim. Zeleni čak se bori za relike, što je pravilno, ima već dva u monasteriju, sad će uskoro i treći. Corp team nema nikog, znači na mapi, kontrola mape, potpuno korist Anvila, ovo je samo pitanje. Da. Kad će doći teška artiljerija, evo i vidimo. Ema pravo Sinatra, ovdje galeoni rješavaju, zaključavaju partiju. Da, Canon galeoni, što ovi obični brojevi, brodovi ne mogu baš da dohvate ove građevine, ali zato dođe Canon galeon, to ti je kao trebuše na vodi, i poprilično je jak. Naravno kad super, ga... evo imamo pauzu jednu. Da, vidim. Primetio sam. Vidim. Da su mi pauzirali. Moram malo da se razbudim, čovječe. Bukvalno sam se uspavao ovde. Nadam se da će sljedeći meč biti pobeđen brže. Da, sad ljubičasti zna da su Bombard Canon galeone na terenu. O da, kreću Canon galeoni. Kreću elitni Canon galeoni, boga mi, i to u ozbiljnim brojevima. Onda imamo 6 elitnih Canon galeona, čoveč. Će onda... Ovo je samo pitanje vremena, ova partija se završava. Će Španac praviti nešto drugo sem elitnih Canon galeona? Nema potrebe. On se sad u ovom momentu, gledam njegove resurse, on se u ovom momentu može preštekat na šta hoće. Ima još 15 villagera u Q, tako nešto, i tad
kad te, ti izađu bit će 130. Tako da... General Zuma je takav boomer da bi trebao da se preimenuje u General Buma. Dobro, da, ali nisu mu smjeli dopustiti takvu komotnu situaciju, ovaj, niko iz korp tima. Ne znam, uzeli su mapu, napravili su pravu stvar, uzeli su mapu, niko se nije išao boriti za relike, ni, da, ni za fore, kontrolu mape. Fore u brodovima, ovi nisu ni znali da treba da prave brodove, čini mi se general ovi korpa, oni su išli klasično, ko arenu da igraju. Nisu ni probali da pravi. Ne možeš praviti, znači, bukvalno, kakve Manguda ima šanse? Manguda je 60 healtha, 7 plus 3 napada, protiv Caravelle koja ima 6 plus 2, ima 9 pierce armora i ima 143 healtha. Ma džaba to ništa, znači, kakve šanse? Protiv ove količine brodova, znači oni su svi trebali imati speed. A oni realno nemaju ni jedan dok skupa zajedno. Sad počinje kao gotski spam. Sad možda ovo, pa ne znam, ljubičasti će izgubiti dosta baze. Ma kakav crni gotski spam čovječe, znači... Ma kak je on to povlači, pa nema muda da tu... Ma ne mogu oni da se biju protiv Longboota, Longboot vidio? Bukavno ih vidjeti. Sa par voleja spiče. Interesantan matchup, kako ovi španjolski brodovi deru, brate mili, pogledao. Bam, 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 uf. Bam, bam, bam. A sad će malo da se odugovlači iz razloga što oni ne mogu mnogo da to dohvate. Ali ljubičasti je nekako uspeo da gradi zamkove tačno u dohvatu topova. I to je jako loša ideja bila. Loša odluka. A bro, god tu nešto kao mrcvari se među ovim. Bože, znači loša. Manguda i ne rade damage s brodovima. Ništa živo. Ma gledaj šta god radi. I šta radi, tačno, objasni mi. Pa lupa po njima. Pa gubi, ne može ništa da uradi. Bukvalno jedva da je ubio išta, brate. Može skupiti 2-3 komada i to je to. Al fora je što je svjetlo plavi stavio pred gotovu bazu. Ovaj, jedan ozbiljan broj longboata i sad sve šta ovaj bude slao, bit će ono low HP total. Ništa ne izlazi u biti iz baze. A brate, i longbooti su nenormalni, znači evo, to je to. Ovo je bilo... Design. Bilo očekivano. Ovo je bila brza. Pita da li je general Zuma zaboravio Siege Engineers, ali nije ni bitno. Ovo je, nisu normalne kako padaju. GG. Da, boga mi. Anvil ponovo jaše. Anvil ponovo jaše. Anvil se vraća kući. U stvari ovdje se ne vraća kući, Anvil ide vrate tuđi kući, otko znam. Anvil 2. Da. Korp 1. 2-1. Vrlo zanimljiv meč, moram reći. Doduše nije baš zanimljiv, bukvalno izdominirali su ovaj put. Znači totalna nespremnost korpe. Kao da nisu ni vidjeli da ova mapa postoji, nego su sada vidjeli bili u fazonu. Ujebote. Izabrali su nam ovu mapu, ja ovo nema na turniru, idem da provjerim sa Zoranom da li nas zajebavaju. Dobro, ne znam ovaj šta, taj, mislim, znam šta je pošlo u krivu, ali znam da je u prošloj partiji isto Anvil je odabrao krivu strategiju. Znači, odabrao je totalno krivi put kako da pristupe ovaj tome. Ovi su nekako napravili rupu, ušli unutra, usporili ih i zbog toga Anvil izgubio ovu igru. Ali dobro su se i držali. U toj prošloj igri, jel? A ovdje je opet bilo, znači, gledam military, gledam sad u ovom momentu military. Korpa, znači... korpa i Anvil je pobedio, jel tako? Da. Bože, znači, da. Umalo sam dao pogrešnim ljudima pare. Gledam military i military visoko korist Anvil tima. Yes, boga mi, ovi nisu ništa napravili. Nego si...